Mislim da je vreme za iznenađenje. Kako to? Da. Kako si se razbudio u sekundi? 3 ujutro? Da. Kako 3? Pa mora sad. Evo samo malo da svetnim. A? Pa mora sad. Što sad? Shvatit ćeš. Uskoro. Pa da idemo bre. Ajde pričam ti ga. Idemo na autoput. Na autoput? Zašto sam na autoputu u 4 ujutru? No, nisi sigurno planirana, nego ti je bilo dosadno. Šta bre? Šta, da se vozimo kroz grad? Ne, nego... Ne znam. Aj malo daj gas, šta misliš tako sporo? U šoku si. Imaš neke ideje, Ču, ja sanjam? Ne. Če tu štipnem? Da. Budan si. Evo sad ću. Okej, to je concerning. Evo hitna tu blizu. Ljudi me vozi 50 na autoputu sve vreme, svi nas obilaze. Pa malo si bezobrazna. Pa sad sam se pogovorio. Dok je putujem sam? Dok je putujem? Još pravo. Čemu si stavila ove stvari? Idemo na aerodrom. Kako nemaš ideje? Imam osjećaj idem na aerodrom. Pa idi tamo. Idemo na aerodrom. Pa idi tamo, ajde. Ne znam, stvarno idemo na aerodrom. Stvarno idemo na aerodrom. Žena, može, nemam stvari. Nemaš ni pasoš, ni ništa. Da, nemam ni... Kako je faca. To je reakcija sa sve. Šta da radim? Idemo tamo, pa ćemo tamo da rešimo problem. Reši problem. Na aerodrom? Šta sam ja pokušao da pogađam? Bukvalno. Još kad si pokušao na Discordu da pogađaš dok nisi imao neke informacije. Čekaj, od uvijek trebalo ovako rano? Da, od uvek. Šta može bude? Si sigurno? Da, možda sam omašila. Ostavljam kola? Da. Ovdje ćemo? Znači misliš da idemo negde? Da. Ali da, nemaš pasoš. Eto ti, jel ga moja mama negdje spakovala? Video bi, valjda, prazan ti bi. I samo drži levu traku. Pazi, automat. Gde mi pasoš? Kako će? A? Kako će? Pa kako da idem? Prva stvar koju imam da ti pokažem. 4 ujutro. Maj se spava. Kako si došao da pasoš? Uzmi vidim, možda je moj. Ne, moj. Kad sam bila na slavi, Vesna mi je dala kradom. Drugo pitanje koje imam. U stvari, prvo sve svega da ti kažem, vraćaš se za Novu godinu, nemoj da brineš. Znači, znam da voliš da budeš kad je Nova godina sa tvojima, to ništa ne bih. Drugo pitanje, koji je tvoj omiljeni grad u Evropi? Mnogo volim Firencu. Ajmo. Idemo u Firencu. Da. Idem u Italiju. Da. Sad? Da. Ja sam u šoku. Stvarno? Šta? Stvarno? Stvarno? Kako nismo se ni... Idemo danas, vraćamo se sutra večer. Znaš kako je volim, si tako zahvalan. A možeš da odeš u Firencu svaki dan u godini. I tako si zahvalan.
Emotivan si. Ti se ne sviđa? Ja nisam spreman za sve ovo sad. Ti se ne sviđa? Sviđa mi se mnogo. Ponela sam ti i duks, i gaće, i čarape, sve rezervno sam. Ponela sam ti četkicu, pastu, sve imaš. Za jedno večer. Ne, ti nisi normalna, ne, ti nisi. Vota. Jo, telefon što je pao i snima i dalje. Brate, šta je ovo, druže? Ovo je najnespremnije putovanje, znači ti znaš ovo psihički koliko meni treba da se spremim. Pokušavam da te očvrsnem. Imaš neke pare velike kod sebe da ne nosiš preko granice. Ne. Nisam to znala kako da ti kažem. Nemo. Dobro. Sutra je povratak u pola 7 popodne. Ajde. Idemo bre za Firencu. Ma ti mene zajebavaš, ovo je blef neki. Majke, idemo u Firencu. I svi znaju da idemo u Italiju samo... Svi znaju, da. Samo ti ne znaš. Juuu! Upuci neki duks da se ne prehladiš, imaš... Zato mi mama juče priča, ponesi jaknu. Da. Ponesi jaknu. Pokušala je da te ubedi. Ali nisi ponao. Ja. Kupit ćeš tamo ako bude mnogo hladno. Tu je ikonik moj. Ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem. Ideš u Firencu, Kakav content, kakav content. Jesam ti rekla da će biti dobro za content. Oduševljen sam. Oduševljen sam. Kaže Stefan. A čekaj, mi nemamo hotel tamo. Ako pa da spavamo na ulici. On šokiran što imamo hotel. Nije, nego ja sam mislio, idemo danas, ujutru rano i vraćamo se uveče. A bilo bi naporno mnogo. Pa znamo kao... Jel mi gdje da spavam? Pa čekaj, spavamo u Firenci? Da. I to pored katedrale. Molim. Danas ručaš pastu pored katedrale. Volim te! Ljudi, ja sam i dalje u šoku. Ja ne mogu da verujem da opet sam na aerodromu. Znači, koji put? Koji put tog mjeseca? Ćao, brate! Da, Jana nije trebala da uzima kofer zato što znala da će se vratiti s putovanja i da uzme. Sutra ćemo da uzmemo putovanje. Koliko putovanja u ovom vlogmasu? Trećem. Da, treće putovanje.